Intelova 11. generacija je upravo pokazala da Intel jednostavno mora da spusti Node kako je bio u trci s AMD-om, ali ovoga puta Intel ima nešto u svom rukavu što do sada nikada nismo videli, pa zato ostanite sa nama. Ajmo da reklame, Gile. Pre početka recenzije, poruka sponzora. Website U2Key ovog meseca odlučio da podrži naš rad sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 retail ključ koji možete nabaviti za svega 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o onoj legendarnoj OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu čija licenca ostaje nakon promjene hardvera. Kako je ovo posljednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti jako smešna cifra. Eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Kada sastavite bilo koji PC, prva stvar jeste da izaberete grafičku kartu, ali pored toga jeste da izaberete procesor i taj procesor uparite sa vašom matičnom pločom. E sada, da ne bih odmah pričao o Intelu, hajde da pričam o AMD-u, gde u svom portfoliju za najnovije Ryzen 5000 procesore ima u ponudi B550 chipset i X570 chipset. Kao što znate, B550 je jeftini chipset, ima nešto manje funkcije nego X570, ali za svakog običnog gamera B550 nudi više nego što je dovoljno, tako da imate overclock mogućnosti kako za procesor, tako i za RAM, imate PCI 4.0 komunikaciju iz procesora sa grafičkom kartom i SSD-om, tako da možda stavite grafičku kartu koji radi na PCI 4.0 linijama i samo jedan SSD uređaj ili M2 uređaj koji radi na 4.0 linijama, dok iz chipseta imate 3.0 linije. E sada, ako hoćete nešto skuplje, tu je X570 matična ploča koja je skuplja, kao što sam malo preko, ali nudi nešto više funkcija. A te funkcije su bolja naponska sekcija, više USB portova i 4.0 linije chipseta i mnogo drugih stvari koje za vas nisu bitne. Sada je kod Intela situacija malo drugačija. Znam da se ovaj klip zove Intel 11. generacija, zašto je promašio ili zašto ne, ali jednostavno da bih vam objasnio zašto je dobra ili zašto je loša ova generacija, ja moram da počnem od matičnih ploča i zato sam bacio malu retrospektivu na AMD-u B550 X570 generaciju matičnih ploča, ali sada da vidimo šta Intel nudi. On nudi gotovo isto kao AMD, ali nešto u drugačijem izdanju. Pa tako imamo dve matične ploče, tače dva chipseta. Prvi je B560, a drugi je Z590. Kao što možete da pretpostavite, B560 je jeftini chipset, nešto loši chipset i nudi nam gotovo isto kao B550 za AMD-a, samo što ovoga puta nemamo mogućnost za overclock procesora, što i nije tolika mana, jer kao što znate, Intel svoju ponudu procesora deli u dve kategorije, a to je procesore sa K oznakom, tače K sufiksom, koje možete overclockovati i procesore bez K sufiksa koje ne možete overclockovati i B560 matrične ploče za Intelovu 11. generaciju su savršeni izbor koliko kupujete Intelove procesore, Rocket Lake procesore iz 11. generacije bez K oznake. Ali šta nam nudi B560 matrična ploča? Pa kao što sam rekao, nudi nam gotovo isto kao B550. Imamo čak na svim matričnim pločama i Wi-Fi standard, cene gotovo ista kao kod B550 matričnih ploča. Možemo overclockovati RAM module, imamo PCI 4.0 linije iz procesora, ka grafičkoj karti i ka jednom SSD-u i to je gotovo sve isto kao B550 matrična ploča, osim što nemamo te overclock mogućnosti što nam zapravo i nisu potrebne. I to je to što se tiče B560 matričnih ploča. To u suštini znači, ukoliko želite da ugradite PCI 4.0 N2 uređaj i RTX 3090 grafičku kartu, to na B560 matričnoj ploči možete uraditi bez problema, bez bilo kakvog bottlenecka i bez gubljenja performansi. Imaćete bukvalno iste performanse kao kad biste tu grafičku kartu i taj SSD stavili na X570 ili Z590 matričnu ploču. Ono što nam Intel nudi u 11. generaciji procesora jesu fantastične cene za procesore bez K oznake, a po tim posebno mislim na i7 11700 i i5 11600. Ako bacimo pogled na benchmark testove iz gaminga, možete vidjeti da i7 11700 ima gotovo iste performanse kao Ryzen 7 5800X koji ima 60 evra veću cenu. Tako da, ako se pitate koji je bolji izbor, pa i7 11700 je bolji od Ryzen 7 5800X u gamingu, zato što imamo iste performanse, a cena je niža. S druge strane, ako bacimo pogled na nešto jeftinije procesore, to je i5 11600,
on ima gotovo identične performanse kao i Ryzen 5 5600X, s tim da je cena i5 11600 procesora za čak 100 evra niže, što znači da će vaš PC ukupno koštiti na kraju 100 evra manje ili ćete u globalu kupiti bolju grafičku karticu i samim tim imati veće performanse, jer sada Intel i plus bolja grafička karta nude veće performanse nego AMD i slabija grafička karta. Kao što znate, najviše performanse u igrama utiče grafička karta. Možda Intelova 11. generacija nije toliko dobra kad reč o tehnološkom procesoru, imamo i dalje 14 nanometarski node i top tier procesori kao i procesori sa kaozdakom nisu nešto o čemu ćemo nešto kasnije pričati, ali procesori bez kaozdake, posebno ova dva o kojima sam malo pre pričao, su fantastični i nude nam bolje nego što nam nudi AMD u toj cenovnoj klasi. Jer da se nalažemo, na kraj krajeva imat ćete ili veće performanse kupovinom bolje grafičke kartice ili jednostavno učinit ćete uslugu vašem novčaniku. Ali dobro, znam, AMD procesori mogu da se overclockuju, Intelovi ne mogu. I to nije nikakva pozitivna stvar što se tiče AMD-a, mislim jeste za vas, ali 90% kupaca kada kupi AMD procesor ili Intel procesor ga ne overclockuju zato što ne znaju ga overclockuju ili jednostavno ono, imaju neke sumnje u overclock da će se procesor pokvariti, da će izgubiti garanciju i neke druge stvari. Ali ukoliko ste na našem Discord kanalu, stavit ću link u opisu, vi veoma lako možete vidjeti da sam ja 1000 puta pričao da su AMD procesori u zadnjoj generaciji, tačnije Ryzen 5000 seriji, toliko zategnuti da vi jednostavno, šta god im radite, nećete izvući mnogo veće performanse jer su već toliko zategnuti za običnog korisnika i to je jako dobra i pozitivna stvar kod AMD-ove Ryzen 5000 serije. S overclockom dobit ćete performanse posebno u multicore-u, ali u gamingu ne toliko primetno ili ukoliko primetite bit će to par FPS-a koje vam zapravo ništa ne znači. Da ne bude kako je Intel odradio fantastičan posao i dalje mislim da su s ova dva procesora odradili stvarno ok posao, više nego ok posao gdje nam nude u srednjoj klasi odlične procesore po fantastičnim cenama i jednostavno AMD tu nema šta da traži. Ono gdje AMD ima šta da traži jeste u Z590 chipsetu koji je po meni apsolutno nepotreban, jer taj chipset nudi isto kao B550 samo što imate bolju napsku sekciju, overclock mogućnosti, što znači da trebate dati nekih 100-200 evra više za matičnu ploču, kolika je razlika u ceni između Z590 i B550, ali isto tako razlika između K procesora i non-K procesora jeste 100 evra. Što znači da vi u samom startu, samo koliko kupujete procesor i matičnu ploču na kojoj hoćete da overclockujete, morate dati 100-200 pa čak i do 300 evra više da biste ostvarili te mogućnosti. Jer kao što sam malo preko, procesor sa kaoskog košta 100 evra više, dok sa druge strane matične ploče sa Z590 chipsetom košta nekih 100 pa do 150 evra više. A mogućnosti? Pa nemamo nikakve mogućnosti zato što ono, imate overclock, bolje naponske sekcije, više USB portova, dok sa druge strane iz chipseta idu samo PCIe 3.0 linije, tako da nisto mogućnosti da stavite više od jednog storage-a koji radi na PCIe 4.0. I zato mislim stvar, ukoliko hoćete da kupujete high-end segment PC-a i matičnih ploča i procesora, mislim da je AMD i dalje bolji u tom segmentu. Kao što ste malo pre čuli, najviši segment upravo pripada AMD-u zato što ne samo da ima bolje procesore, znači onaj kvalitetni procesor kako u gamingu tako i u multicore, ovdje posebno pričamo o mainstreamu, gdje imamo Ryzen procesora, ne Threadripper procesore i dalje je AMD na vrhu, ali kad reč o srednjem segmentu, ako se pitate da li kupiti Ryzen 5 5600X ili i5 11600, apsolutno na i5 11600. Ili ako se razmišljate između Ryzen 7 5800X i i7 11700 na B560 matričnoj ploči, apsolutno imate svaku preporuku za Intel u srednjem segmentu i to je nešto što do sada nismo vidjeli, da Intel vodi u srednjem segmentu, a da AMD vodi u high segmentu. Još nešto što sam zaboravio da kažem u high segmentu jeste da Intelovi procesori troše mnogo struje, trebaju jako kvalitetni kuleri, jako kvalitetna napajanja i jako kvalitetna kućišta sa airflow performansama, tako da pored onoga da morate platiti više za procesor, više za matičnu ploču, vi ste prinuđeni da platite više za vaš kuler, vaše kućište i vaš, što se da kaže, kućište, kuler i napajanje. Kad sam zablokirao kod napajanja, ono, ostao mi jedan vic u sećanju kad je narkoman ujutru stao da čvrka pred ogledalom i nije mogao se seti. Šta nije mogao se seti? Ulazi Kevo u sobu i kaže: Marko, ajde ruči. Marko. E, isto tako bili za napajanje. Ok, drugari, to je to što tiče ovog klipa, bacio neku malu šalu na kraj, ali iskreno sam radovan svoj klip svidio da sam lepo prezentovao Intelovu 11. generaciju, gdje smo vidjeli da u srednjem segmentu Intel jednostavno je apsolutni pobjednik, dok u high-end segmentu i dalje mislim da ne samo za manje novca, već imati bolje performanse za manje novca ako se odlučite za Ryzen procesore. I u suštini to je to. Zašto ne biste trebali da kupite Z590 matičnu ploču, pričao sam malo pre, ali isto tako možete
preskočite ovo Intelovu 11. generaciju, posebno ako kupujete neki high-end segment, jer uskoro stiže i 12. generacija gde će Intel smanjiti node, imamo DDR5 RAM module, tako da će biti apsolutno nova platforma, apsolutno novi procesori gde ćete morati da koristite i nove RAM module, tako da ne znam šta da vam kažem, ali sigurno se nećemo vidjeti dosta dugo do te 12. generacije. To je to, drugari, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Ćao se!